No šta je, mama, subota je. Hajde, počinje emisija Prijatelji za nikad, ajde! Hajde, dušo, hajde. Hajde, sad ću da upoznam tebe. Auč. Čekaj da ga upalim. Evo ga. I sada samo još da ga upalim. Evo ga, je. Šaklina, ne pretjeruj. Ovo je samo moja odrpala kuća. Nije lepa u redu, ali ti si najbogatija devojka u školi. Naravno da ti je kuća lepa. Ja sam najbogatija, ti si najlepša. Zaista to misliš? Zaista misliš da sam ja najlepša u školi? Apsolutno. Najbolja drugarica zauvek. Hvala ti, Šavica, ali ja ipak nekada ti najlepša. Najbolje smo drugarice kogod da je lepše. Upravo si. Najbolje su drugarice. To je tako lepo. Hoćeš li da budemo primarke? To je baš meni palo na pamet. Mama. Ostani ovdje i gledaj. Možeš da spavaš ovdje, a ja ću... 2 sata gledanja kasnije. Hvala vam, hvala. Da, ali... Reci, mama. Ona, Žaklina, ona je moja najbolja drugarica i primjerka. Žao mi je, ali gospođa Suzana zahteva samo vi budete s njom. Mama, da li je ovo na DVD-u? Da, ali može samo jednom da se pušta, može da se stopira. E pa mama, ja više ovo neću da gledam. Pa to je najbolja serija na svetu. Pa ja ću ti dokazati da mogu bolje. Ja ne mogu bolje! Vraći se vamo i pogledaj, onda mi dokaži da možeš bolje od LPS Nananić, pošto niko ne može bolje od LPS. Osam sati gledanja kasnije. Više nikakav, više nismo prijateljice. Žaklina. Žao mi je, gospodin. Ali ovako je najbolje. Vi ste najbogatiji. Mama, to je samo serija, ali kad će se pomiriti? To je to, gotova je serija. Ja mogu bolje. Ona ne može bolje.
Ok, Oliva, hajde dođi, snimit ćemo isto ovu epizodu. Čega? Prijatelja za nikad. Šta je to? Serija. Koju epizodu? Ovu epizodu. Ok, mi ti razjude.